U prilikama u kojima živimo raduje slika raskopanih ulica, radnika sa šlemovima i užurbane atmosfere. Nešto se radi, a kada se radi, onda će i nečeg boljeg za Niš biti. Ovde, blizu Čaira, radnici Jugoistoka postavljaju 35-kilovatni vod zarad boljeg snabdevanja strujom 40.000 stanovnika užeg centra grada i industrijske zone kod Apelovca. Služio stari vod 40 godina, pa dotrajao. Gospodine Bulatoviću, Jugoistok je velika firma. Kao takva ona može da doprinese značajno da nam ovaj grad bude i lepši i bolji. Šta to vi činite? Pa evo, jedna od stvari koje činimo danas, prisustvujete i ono što je opis naših poslova, ukoliko to radimo na valjan način, je najbolja podrška tome što svi želimo. Ovo što je danas posao da to uradimo kako treba, da vratimo sve na svoje mesto, da se to počisti, sredi, da građani imaju pouzdano, sigurno snabdevanje, da popravimo tu neku sliku koja je u zadnje vreme bila, po mom nekom sudu, malo narušenija. Pre svega, mislim, zbog nedostatka i para i godinama se nije ulagalo kao što se sada ulaže i više para ima i više investicija i jednostavno, posle toliko godina došlo je vreme da nešto što nije bilo urađeno kad je vreme, evo sada se uradi, a sve u interesu građana Niša. Naravno, Jugoistok pokriva 45 gradova i opštine i svakog dana smo negde, u obavezi smo da brinemo i o Zaječaru, i o Negotinu, i o Vranju, o Leskovcu, o Preševu, o svakom mestu gde naši ljudi, gde naš narod živi. Tako da mislim da se čine dobre stvari sad, koliko će to neko da vidi, oceni, sad je to drugo pitanje. Čine se i druge dobre stvari kada je reč o Jugoistoku, koji je, moglo bi se reći, u poslednje vreme zaista društveno odgovorna firma. Od velikog se očekuje, od onog ko ima se očekuje, ne očekuje se od onog ko nema, da može bilo šta da vam pomogne, ali morate i da stvorite, morate i da napravite. Niko nije Bogom dan i rođen da bude veliki. Postaje se veliki i postaje se mali. Tako da mi činimo sve što je u našoj moći da pomognemo našem narodu na svaki način. I kroz ovu delatnost kojom se mi bavimo, a i na druge načine, davanjem i novčanih sredstava, humanitarnim akcijama, pomoći u lečenje bolesnoj deci i mnogo, mnogo toga zaista gde ljudi osete potrebu da im treba pomoć. I s te strane moja vrata i vrata našeg preduzeća jesu otvorena i mnogo činimo i pomažemo. To je ono što činite i što možete kao firma. Sigurna sam, međutim, da gledajući grad vama, kao i svim Nišlijama koji vole svoj grad, ponešto i smeta. Šta vam najviše smeta u ovom našem gradu? Što biste popravili? Pa to što mi najviše smeta, to nažalost ne može da se popravi, a to je ljudska narav, da ne kažem nešto loše, i to će eventualno moći da utičemo da naša deca budu drugačije nego što smo mi. Mi smo takvi kakvi jesmo i pomoći nam nema. Možemo nešto da utičemo, da se popravljamo, pa deca naše da budu bolje i njihova deca da budu onaka kakva treba. Mislim da radimo u korist svoje štete, što nije dobro i što se ne očekuje, nego da radimo u korist našu, ali opet kažem i ovo je trenutak koji sam iskoristio i rekao ono što mislim. Sad, da li sam ja u pravu ili nisam, nije na meni da sudim. Vi pokušavate u vašoj firmi da ispravite to što vam smeta? Pa pokušavam primjerom da utičem da se to malo promeni, inače da se ispravi, to je nemoguće. A način kako možemo da to sprečimo, da utiče na poslove, jeste da se, ako neko ne radi kako treba i ne sluša i ne izvršava svoje zadatke i obaveze, onda ide kažnjavanje, ali nikada jedna stvar ne ide sama sa sobom, nego moramo više da ih udružimo. Moramo i da radimo i primjerom pokazujemo i da kažnjavamo i da nagrađujemo i onda to združeno dejstvo treba da da opet minimalan rezultat, nikako neki veliki.
Svako od ljudi koji se nađe na nekom odgovornom mestu u gradu može, ukoliko hoće i želi, da doprinese njegovom razvoju. Iskustva iz prošlosti govore da su pojedinci to činili, a neki su samo u prefiksu imali odgovorni i važni ljudi. Sve do čoveka, da li će ili neće ostaviti trag iza sebe.